Dakle, upravo smo iz Slovenije krenuli za Neum, idemo na more. Svrha ovog videa je da vam pokažemo, ček se prebacim u drugu, kako je to bilo prije kad se išlo na more i šta se jelo. Stoga tu imam luk, naravno, imam 2 češnja, za nas 4. Imam ovu dobru salamu. Znači, prvo nam trebaju 2 šnite hljeba, jer nam treba jedan ovako proteinski sendvič da imamo snage tamo da plivamo i te stvari. Tako da ćemo ići sa tankim šnitama. Manje ugljikohidrata, više proteina. Tako je. Samo na jednu polovinu šnite, ne moramo na obje. Ako je majoneza, ona ide na obje. Jedna, druga i uzet ćemo mladi luk, ćemo jest. Salata se jede kad se stane, kad se dođe. Ode salama, drži! Ode salama. Ja voliš ovako ili kako ti ga? Ja volim popola pa a ne, a na ti ćemo na 4 poluptice. pa ga ono iz ruke. Pa možeš na 4. Ma jel tako? Dobro sam. Ova hibrid salame je mnogo bolji od mojih očekivanja. Da. Kažu da ovo, inače stavlja se sve ono smeće, i uši i ono sve, a ovi se baš potrudi pa kao, ne znam kako se ovo zove. Kad se budemo vraćali, možemo uzeti pitu s majonezom u Mostaru. Možemo. Uvijek na janje. Karakteristični stav, zedeni paradajza stoji. Blago, pod 45 stepeni, žup i moraš pasti na vrhove cipela. Dakle, ovo je pravilan pot. Profesionalno. Gaz! Ajde! Hop! Ajde upadaj. Hoćeš s nama, Malo ili? nam je gusto. Mi ćemo do Neuma, Ajde. Ako Fićo dođe do kuće, dokle će ti momčino? Sad smo kompletna porodica koja ide na Do more. Kardeljeva ako može. Donje Kardeljevo. Svakako moramo njih. Moram neki, poslala mi tetka ovih čokoladnih keksova iz Njemačke. A mi krenuli svakako na pitu s majonezom. Jao, kakav Cadillac.